I naveo bi primer treći, čoveka iz Paraćina, iz jednog sela kod Paraćina, koji nikada u životu nije čuo za Svetog Nektarija. Niti je sad čovek nešto crkven da odlazi redovno u crkvu i tako, nego eto, ponekad kad su veliki praznici i tako ode u crkvu i, ili kad ode da se pričesti, jednostavno kao većina našeg srpskog naroda. Ali se razboleo od leukemije i u snu mu se javio Sveti Nektarije i rekao: dođi kod mene na Eginu, ja ću te isceli. I njegov sin me zove i to mi ispriča. Ja kažem: pa eto, znači kad budemo organizovali, javit ću vam datum. I zaista njih dvojica su i otac i sin, prostodušni ljudi, tu sa sela ljudi i tako, čestiti zemljoradnici, išli su i posle nekog perioda Egine, on me zvao, njegov sin, i čuo sam se onda i sa njegovim ocem, i toliko su bili srećni, znači on je ozdravio, i čak mu je i doktor njegov rekao da to uopšte drugačije ne može da pripiše nego znači nekom fenomenu, znači u ovom slučaju eto on zna i od koga je dobio poziv i od koga je išao.